U Nišu, u hali Čair, nešto pre 4 časa, otvoren je 8. sajam automobila. Uključujemo kolegu Dejana Tasića. Dejane, da li je već ugovorena neka prodaja? Jeste, Dragana, prva vozila su prodata ovde u Nišu, mada mislim da nema toliko skupo kao što je ovaj Mercedes o kome smo slušali i najskuplja vozila do sada ovde na sajmu nisu prodata. Međutim, treba uzeti u obzir i činjenicu da se prava i velika gužva ovde na sajmu očekuje tek posle 17 sati kada većina naših sugrađana i završava radno vreme i očekuje se da i ove godine bude održana ta tradicija da se najskuplja vozila prodaju već prvog dana. Tako je bilo i 2009. godine kada je najskuplji automobil otišao u Vranje, naredne godine u Leskovac. I to su cifre koje većini nas, običnih građana, nisu baš pristupačne. Prve godine to je bilo 104.000 evra, prošle godine, na primer, 80.000 evra. Ove godine na 8. sajmu automobila jedna svetska premijera, reč je o vozilu marke Citroen, i 9 srpskih premijera. Svakako će biti zanimljivo. Evo šta kažu organizatori i šta kažu naši sugrađani koji su ovde. Cene se kreću od 10.000 eura pa na gore, znači ne znam tačno koliko je najskuplji automobil, ali otprilike cene su tu negde, a mogućnost kupovine postoji ne samo za keš, nego postoji mogućnost leasinga, kredita, kako god. Ono što je najbitnije jeste da su autokući napravili neke određene popuste, tako da oni koji žele da kupe imaće mogućnosti putem popusta. Cene su visoke u odnosu na naš standard, ali ipak kažu da se i najskuplji automobili prodaju prvo. Pa to možda, ali u malom primjerku, ja bih rekao, trebalo bi više pažnje posvetiti upravo ovim automobilima od 11 do 14-15 hiljada. Mislim da se to kod nas kupuje masovnije. To su sve automobili koji ću uživati da gledam, ali nikad mi neće biti dostupni. Za sad sam još u razgledanju. Biće nešto. Kako izgleda? Prelepo je. Nađe se tu i tamo, nije da najmali. Ipak je za nas preskup. Pa razmišljam se sada. To malo da razmišljamo pa da malo presaberemo i da napravimo neki budžet. Pa ćemo da odlučimo. A koje su vama cene prihvatljive? Jer ovde ima i preskupih automobila. Pa tu negde do 10.000, tako nešto. To su te cene o kojima možemo da razmišljamo. Dejane, šta daje obeležje ovogodišnjem sajmu automobila? Dragana, ima par zanimljivosti na ovogodišnjem sajmu, na primer dvotočkaši, odnosno motori na električni pogon, odnosno struju su prvi put ovde u Nišu. Ima dosta teretnih automobila, prateće opreme, a čini mi se da će posebno zanimljivo za one koji vole automobile biti izložba oldtimera koja će se organizovati pored same hale Čair. U svakom slučaju i na toj izložbi će biti dosta automobila ne samo iz Niša, već iz okolnih gradova, dosta i publike koja nije iz Niša, iz Prokuplja, Vranja, Leskovca, Pirota, tako da ovo nije samo niški sajam i zbog toga organizatori očekuju da ove godine bude oboren rekord od 20.000 posetilaca. Dragana? Hvala ti sa sajma automobila u Nišu. Javio se kolega Dejan Tasić.